smo ljudi dobrodošli u novi klip. Danas ćemo, u današnjem klipu, u današnjem klipu ćemo da komentarišemo dramu, mislim dramu, svađu između Marcela i Stefan Bro, bilo kako, Marcela, kako god, i Tomija. Sad da bi mislio da se ja mešam u dramu, da se ja mešam u svađu. Ja se ne mešam u svađu, ja samo iskazujem moje mišljenje. Tako da, da. To je moje mišljenje, moje komentarisanje drame. Pošto je meni Marcel IRL drug, to jest drug u stvarnom životu. Tako da, mislim se. Znači, on je meni IRL drug i neću da ga branim. Neću da ga branim, iako sam u njedu onaj klip, onaj odgovor, da, odgovor. Ja neću se mešao u drama, ja sam samo pomogao da napravi video. On je snimio i sve, ja sam samo editovao. Mislim, editovao, ubacio par slika. Edit. Okej, znači da krenemo od priče. Ne znam zašto su se posvađali. Ni mi rekao. Samo znam da kad mi je rekao, ja sam bio u fazonu WTF, a sigurno neki no quality YouTuber, onako vide se dve. Crte onako kad snimam, ali nije zapravo, veoma je kvalitetan kanal Tomi, veoma dobar edit, dobro tamo je ovdje sve to, ali sad ćemo malo mišljenje da damo, pošto sam ja najbitnija na svijetu, svi znam to, znači malo ćemo svoje mišljenje da damo, znači, napravio onaj video, kad sam ja zapravo napravio video, on je poslao meni i objavio ga, odgovor, da, Marcel, bukvalno, Tomi je sve izvuku iz konteksta. Ja ne znam da li je Marcel govorio istinu, to mene ne interesuje. Ali znam da je Tomi sve izvuku iz konteksta. Znači, i nije ništa rekao do kraja. Marcelo je reč se citirao, nije izgovorio do kraja ovaj video što je izbacio pre sat dva. Ne znam. On je rekao, priznao je da je hakovao kanal. On je samo rekao da je na nagovor Tomija hakovao kanal i da je taj kanal na giveaway. Međutim, Tomi nema nikakav giveaway za kanal, trenutno. Znači, imamo laži na obe strane. Znači, ima neki lik koji govori da je Marcel njemu hakovao kanal. Ne interesuje me da li je to Tomijev fake account ili je stvarno Marcel nekome hakovao kanal. Više bi da to mi je fake account. Ali ništa nećemo da pretpostavljamo. Kad izbacio onaj prvi još video Tomi, onaj dosta mi je više. Ne znam, Marcel stvarno misli da ti zarađuješ od YouTube-a. Mada ja tu ne vjerujem, sad ima neki YouTube-ov algoritam. Neka YouTube-ova pravila koliko smiješ da imaš pregleda na kanalu, koliko smiješ da imaš subscribera minimum da bi mogu da uključiš monetizaciju. I ne vjerujem da si ti, da je Tomi baš... I ne vjerujem da je Tomi prešao tu granicu, mislim granicu i minimum subscribera pregleda na kanalu, da bi mogo da monetizuje klipove. Ali znam samo da Marcel stvarno vjeruje u to. Znači, ja nikoga ne branim. Ja ne vjerujem. Ja vjerujem u ne screenshotove. Što je Marcel postoje. Ne vjerujem da je Tomi baš, da Tomi nije mogo da samo da uploaduje. Ej, Marcel mi preti da će da mi obriše kanal ako ne napišem da ću da ide kao da pravimo fake dramu. Ajde kao da pravimo fake dramu, ajde da hakujem onoga, da hakujem ovog. Ja stvarno u to mislim, ne vjerujem, mogu samo se prebaciš na Tomi 2, s tome mogu da se prebaci na Tomi 2 kanal. Znači, ja ne vjerujem ni ono da Marcela da je on kako baš kanal zbog Tomija. Mislim, znam da je hakovo, rekao mi da je hakovo Zoki je to. Mislim da mu je Zoki, njegov brat, da li mu je Zoki brat zapravo? Ne znam da li mu je Zoki brat, ali znam da je on njemu dao taj kanal ili tako nešto, znao mu je šifru. I onda je posle dao Luki taj kanal, pa... Sad ne znam gdje je taj kanal i kome pripada taj kanal.
Tako da, ne verujem nikome. Realno ne verujem nikome, ja sam ovdje samo da iskažem svoje mišljenje. Tako da, to je za ovaj klip. Vidimo sljedeći klip, a to da, pauza.